Evo, gospodine Draškoviću, ovde zaista vidimo 40-ak polaznika Božićne škole sportova. Devojčica ima, dečaka koje interesuje borilačke veštine. Koji je vaš cilj i kakve su vaše očekivanja? Cilj je promocija borilačkih sportova u Pirotu i potenciranje zdravog duha. Ovo su sportovi koji zapravo i decu i kod dece slabijeg fizičkog razvoja, odnosno takvoj deci pružaju šansu da napreduju s obzirom na specifičnost ovih borilačkih veština. Pa da, sam sport, pre svega borilački, utiče na psihomotorni razvoj deteta, a i samim tim na koeficijent inteligencije, što imamo istraživanje još od 2002. godine, koja postiču razvoj inteligencije kod deteta sticanjem novih motoričkih veština. Rekao smo ovde ima oko 40-ak polaznika. Kako su vaša zapažanja? Kako je interesovanje mališana? Mališani su jako, jako uzbudjeni zbog ovih novih programa i raduju se pre svega novom trenu ovde, novom sportu. I nadam se da će neki od njih ostati u klubovima, da su zadovoljni ovim sportom i da će nastaviti da se bave.